Jelena Nikolić iz Zaječara privodi studije kraju, ali je sa srednjom školom konkurisala za program Moja prva plata. Narednih 9 meseci njeno radno mesto biće u knjižari. Kada sam saznala da se prijavljaju za moju prvu platu, nisam se razmišljala ni tren. Odmah sam se prijavila, jer posao naravno vrlo znači. I nisam ni sanjala da ću da dođem ovde da radim, što je veoma lep posao. Imala sam više ponuda, ali nijednog momenta se nisam premišljala da dođem ovde. I došla sam par dana ranije da se upoznam sa knjigama, sa kolegama, kako to sve funkcioniše. Uprkos pandemiji ili baš upravo zbog toga, ljudi se više okreću knjizi. Tako da je poslednjih meseci povećan obim posla. To je bio jedan od razloga što su knjižari odlučili da učestvuju u projektu zapošljavanja mladih. Program Moja prva plata je, rekla bih, dobro koncipiran, jer osim što mladim ljudima pružaju priliku da dođu do svog prvog zaposlenja, makar to bilo i na određeno vreme, ali da za to vreme steknu određeno iskustvo, pruža šansu i poslodavcima da dođu do radnika. Nekako sam ja uvek vrebala neku mogućnost, ali mi se ovoga puta, što bi se reklo, sklopile kockice i program je delovao zaista interesantno. U okviru programa Moja prva plata više od 50 privatnih poslodavaca u Zaječaru angažovaće 80-ak mladih ljudi. Najviše je trgovaca i administrativnih radnika, ali ima i inženjera, pravnika, mesara, frizera. Njihove zarade u iznosu od 20.000 dinara mesečno za srednjoškolce i 24.000 za visokoškolce finansiraće Vlada Srbije.